Grad Niš je dobio strateški važan dokument za planiranje razvoja lokalne zajednice, dobrovoljni lokalni izveštaj. Ovaj izveštaj rađen je oko godinu dana i uključuje stručnjake iz različitih oblasti i institucija Grada Niša i Republike Srbije. Dokument sadrži 17 poglavlja od razvoja društvene zajednice preko privrede, ekonomije do obrazovanja i ekologije. U poglavlju koje se tiče privrede i ekonomije, razrađeno je to na koji način se privreda u prethodnom periodu razvijala, a na koji način bi to trebalo u nekoj budućnosti da se nastavi. Kada razgovaramo o društvenoj zajednici, pošto tamo postoji segment obrazovanja, percipirano je na kom je nivou stepen obrazovanja populacije i uslova pod kojim se obrazovanje odvija, naravno, ovde u našoj lokalnoj zajednici i na koji način bi to trebalo razvijati u budućnosti. Takođe, popisan je inventar šuma na teritoriji grada Niša. Izveštaj koji je predstavljen u gradskoj kući u Nišu rađen je preko programa Ujedinjenih nacija za ljudska naselja UN Habitat. Drago mi je da sam danas ovde sa vama, sa gradonačelnikom Niša, da obeležimo promovisanje prvog dobrovoljnog lokalnog izveštaja. Niš je prvi grad u Srbiji koji je uradio taj izveštaj i mi smo zaista ponosni na Niš zbog ovoga. Delimo ovaj primer i u regionu, zato što je Niš jedan od malobrojnih gradova koji je izabrao ovaj mehanizam i uspostavio ga tako da na osnovu njega može da planira i da donosi gradske politike za razvoj koje su zasnovane na dokazima, što samim tim omogućava lokalizaciju sprovođenja ciljeva održivog razvoja i sa te strane i Srbija i Niš i opštine zajednice Niša će imati mnogo bolji kvalitet života, što će se odraziti i na svakodnevicu svih građana i sa te strane iskreno čestitam gradonačelniku na ovom velikom uspehu. Thank you very much. Pošto je ovo prvi, znači, lokalni izveštaj o ostvarivanju ciljeva održivog razvoja koji je urađen u Republici Srbiji i velika je stvar za praćenje razvoja na lokalnom nivou. S obzirom da do sada smo radili neke stvari što se tiče praćenja na nacionalnom nivou, na regionalnom nivou, ali ovo prvi put da imamo praćenje preko pokazatelja na lokalnom nivou i eto Niš mogu da kažem da je šampion u toj oblasti s obzirom da smo probili led sa ovim dokumentom koji ćemo danas prezentovati. Ovakvi izveštaji su važni jer preko njih može da se prati planiranje razvoja lokalnih zajednica, samim tim i da se planiraju budžeti gradova.